Ja sam ovdje. Farmerice, ja mu vas rasporedu. Ja sam broj 5. Da, vi Ja sam broj 2. da svaka posadi svoj red. Ja ću vam sad pokazati kako se to radi, ne? Ja ću vam pokazati ovako, imamo znači jedan stupić, kolčić. I sada idemo jedan trokut napraviti. Gdje su rukavice za mene? Najbolje je kad se probode. Zemlju na Ivana. Mi smo žejni. Moji težaki ne smije biti žejni. Da, ti si se I onda mi zamjeri njih ne Ja ću ja malo lopatu, a ti zamijeni. A vi meni malo da smo Boris. Ajde, ja ću malo lopatu. Ajde. Ja sam dobila najteži, pa to nema smisla. Moje gotov! I Sivka smo uvijek žedni. Sad treba ovako, vi budete to sad ponovila svaka za sebe, znači prikratimo malo, tako, znači to je to. To je to? Namočimo malo vodu, to budete vi. Znači idemo tu, u visinu od nivoa zemlje 4 do 5 prstiju, tako. I zatrpamo nazad. I sad uzimamo malo fine ove zemlje, idemo na čisti autohtoni način, bez nekakvih gnojeva, bez ove zemlje i tako, malo se pogazi. Ja ću za svoju. Malo se pogazi. Do 5 kg štaljnjaka. Ne smije biti u izravnom doticaju sa korijenom. Ne mogu propasti. Ne, kud? Kad jedva si javamo skupalo. A šta će to dobro, gospodin Boris? Jako dobro, jako dobro. Jel da? Jako dobro. Jel da Još malo zemljice, stavljamo gnoje gore. Još zemlje, pa gnoj. Ajme, vidim i patikera što mi liči. A jebi ga, čizme bi trebali, ovo je farmerica. Pa imamo čizme, ove prave farmerice koje rade, imamo čizme. Ne, kaj se gurat? A mora se malo Kaj se gurat? Ne, bom ti ja na tovaru gore, ajde. Neće se gurat, ja tovarim. Gospodin Boris. Sad idemo zadnji čin za ušpednu sadnju. Moramo zaliti. Vodom. Vodom, prvo vodom. Ajde. Znači 3 do 5 litara ili kako već bude. Ja malo pokažem, onda vi nastavite. Hoćete moje malo čizmice? I ovo, ljubo čizmice. Ne, tvoj pjesmi. Samo polako. Nije ovo kraj, jer mi smo posao napravili, ali da bi se stvarno ta loza vaša stvarno primila, kad bi ja bio siguran da se primi, mi moramo zaljeti svaka kod svoga, moramo popiti do kraja. Može. Daj čaše. Prazne čaše. Daj čaše, daj čaše. Prazna čaša. A se moćaš. Do kraja. Ajmo, 2-3 kapi na trs. Ali date više, onda vi nemate, ne? Da, onda ne moramo zalit malo. Da, malo morate zaliti. Daj 5. Evo ti, 10. Give me 5. Žive. Ajmo do malega prsta! Do malega, ajmo!